Od povratka javnih beležnika notara u pravni sistem Srbije od jeseni prošle godine, notari su imali mogućnost da vode ostavinske i druge vanparnične postupke. Po važećem zakonu to su poslovi koji sud poverava beležnicima, rekao je u razgovoru za RTV Stara Pazova javni beležnik u Staroj Pazovi Sava Dedajić. Tendencija u Evropi je da ostavine vode upravo notari. U skupštinskoj proceduri predlog izmene zakona o javnom beležništvu kojim bi trebalo, nisam ja siguran da će to proći, ali takav i u najavi ima ga već objavljeno u javnoj raspravi, da se stranke obrate sudu, ali sa predlogom da odaberu ko će da im sprovede ostavinski postupak. Dakle, sud ili javni beležnik. I u tom slučaju će onda sud morati nama da poveri taj posao kad se stranka odabere za javnog beležnika. Mada je tendencija u celoj Evropskoj uniji, jer ispred komore, naše javnobeležničke komore, imao sam priliku da obiđem i neke komore i notarijate u okruženju i uverio sam se da je tamo ostavinski postupak potpuno izdvojen iz nadležnosti suda, da matičar po saznanju o smrti nekog lica dostavlja podatke neposredno javnom beležniku koji poziva stranke po službenoj dužnosti da sprovedu ostavinski postupak, tako da je to skroz izmaknuto od suda. Na teritoriji Staropazovačke opštine trenutno rade dva javna beležnika.